Posetivši ovu školu, zatekli smo radnike kako užurbano rade, ne bili učenici od 1. septembra dobili osvežene prostorije, savremenu rasvetu i krov koji ne prokišnjava. U razgovoru sa direktorkom Danijelom Žukovski saznali smo da su sredstva pristigla od Ministarstva prosvete i lokalne samouprave. Prethodne godine napravili smo projekat sanacije elektromreže, s obzirom da su to problemi koji su nas prilično mučili, i na našu sreću Ministarstvo prosvete je odobrilo sredstva za sanaciju svih instalacija i osvetljenja u školi, tako da je ove godine u te poslove uloženo 1.400.000 dinara i sada je škola, da kažem, sa te strane potpuno nova. Znači imamo negorive kablove, novo moderno osvetljenje i mislim da će naši đaci osetiti poboljšanje ove godine. Škola ima ravan limeni krov i to je nešto što nas muči već duži niz godina, međutim svake godine se delimično saniraju ti problemi. Ove godine je veliki sneg napravio zaista velike probleme i velika prokišnjavanja smo imali. Videlo se to, svi su bili očevici toga, centralni hol je bio potpuno poplavljen u maju i junu mesecu i na našu sreću lokalna samouprava je našla snage i sredstava da nam pomogne da saniramo sve to što je sneg napravio, tako da evo i ti problemi su rešeni i u školi nadam se od već sada više neće biti tih problema. U najlošijem stanju, prema rečima direktorke, bio je kabinet biologije, koji je formiran još 50. godina prošlog veka, te će do 24. septembra biti najpre okrečen, a potom biti opremljen novim tablama i stolovima, kao i elektronskim mikroskopima. Dobili smo sredstva udruženim snagama Ministarstva prosvete i lokalne samouprave da potpuno promenimo opremu u kabinetu i sva učila, tako da će đake od 24. septembra, kada je planirano otvaranje tog kabineta. Što se tiče ovogodišnjeg upisa u Požarevačku gimnaziju, sve je prošlo u najboljem redu, a najviše interesovanje je bilo za prirodno-matematički smer. Mislim da možemo biti potpuno zadovoljni. Ono što je nama posebno interesantno to je da je prirodno-matematički smer bio mnogo, za taj smer je bilo mnogo zainteresovanih učenika. Poslednji na listi na prirodno-matematičkom smeru, poslednji učenik ima skoro 87 poena. Podsećajući na dobru saradnju u kolektivu, ali i sa učenicima, Žukovski se nada još jednoj uspešnoj školskoj godini.